Prošlog vikenda u jednom beogradskom hotelu predstavljen je projekat Škola za život i u okviru ovog projekta organizovan je niz predavanja na različite teme. Večera sa nama je i Slavko Radunović, osnivač i pokretač ovog projekta Škola za život. Slavko, evo nekoliko reči o projektu. Pa, rekao bih za vaše gledaoce da radim na sebi nekih zadnje 3 godine. Imao sam priliku da 3 godine budem u publici, da slušam polaznike raznih seminara, radionica, da čujem njihove strahove, njihove oduševljenja, njihova razmišljanja. Na našem tržištu imamo zaista puno NLP-a, puno koučeva, puno psihologa, puno radionica i smatram da trebamo svi da dobijemo priliku da potpuno besplatno čujemo za njih, za njihov rad, da steknemo poverenje u njih, pa da im onda poklonimo i naš novac i naše vreme, jednostavno da osetimo tu energiju, da li nam neko prija, jer sve zavisi od našeg obrazovanja, od našeg vaspitanja. Tako da projekat Škola za život je jedan poklon, jer sve je u darivanju, da bi ljudi jednostavno mogli da čuju šta se to dešava, kakvo je to buđenje i kako možemo da radimo na sebi. Nekoliko predavača govorilo je o temama iz svoje struke, a među njima bili su i glumica Danijela Vida, zatim pesnik i pisac Milan Nikolić Izano, mentor za informatiku Mateja Opačić i hipnoterapeut Marijan Marković. Ideja mi se jako dopada, zato što prosto na jednom mestu možemo da saznamo dosta toga, možemo da saznamo raznim predavanjima i radionicama koje se organizuju u Beogradu i u Srbiji i ljudi mogu na taj način prosto da nađu ono što njima odgovara, a ne tražeći negde sa strane, nego sve na jednom mestu da dođu da poslušaju predavanje da kažu aha, ova mi se filozofija ili ovaj mi se način rada dopada. I onda da se prijave da idu dalje ili na radionice ili na dalje predavanje da prate nešto. Zato mi se dopada i zato što se širi krug ljudi koji radi na sebi, to je sjajno. 3 osnovna koraka za upoznavanje sebe, odnosno doći sebi, tako mi se zove program Dođi sebi, jesu prvo upoznati ponovo sebe, to znači kroz neke nove sve aspekte vratiti one koje imamo i upoznati aspekte koje nas čine onakvim kakvim jesmo. Drugi korak jeste prihvatanje svih tih aspekata, odnosno svih stvari koje smo u procesu saznali o sebi. Znači i onih koje znam i oni koji su lepi, oni koji su manje lepe, ali to smo mi i treba prihvatiti svaki aspekt i živjeti ga slobodno. To je i 3. korak, znači živjeti u potpunosti svaki aspekt sebe, bez blokada, bez kočenica i na taj način možemo darovati svetu ono zbog čega smo ovde. U okviru projekta Škola za život učestvovao i naš pisac i pesnik Milan Nikolić Izano, koji je na predavanju govorio o ljubavi. Milane, večerašnja tema je bila život u ljubavi. Šta to podrazumeva? Da, život u ljubavi. To podrazumeva da shvatimo božansku ljubav u nama samima. Ja sam pokušao danas da se pridržavam jednog, ne predavanja, nego jednostavno razgovora i govora na tu temu, kako ja to shvatam, na osnovu kojih principa radim, šta uključujem u sve te principe, filozofiju, nauku, duhovnost, znači moja umetnost se zasniva na svemu tome i jednostavno hteo sam ljudima da kažem da je u svima nama duboko seme ljubavi zasađeno, a da postoji jedna božanska volja koja nas vodi da idemo napred i da razumemo svoj život kroz nju. Obrazovanje za 21. vek. Pričali smo o tome koje su problemi trenutno u obrazovanju i zbog čega postojeći sistem obrazovanja, ne samo u Srbiji, nego u celom svetu, je nefunkcionalan i zašto treba da se promeni i kako treba da se promeni. Kako da se pripremimo za ovu stvarnost koja je već tu. I jel postoje neki načini? Da, naravno, kao što smo rekli na predavanju, moramo da promenimo pristup svemu tome, ali ima dosta toga na čemu treba raditi i samo treba krenemo u pravom smeru, da više ne idemo nazad. A gde najčešće grešimo kada je obrazovanje u pitanju? Deca su vrlo nadarena i sposobna i svako dete je dragulj za sebe, a mi ih guramo u kalupe. I to je najveći problem. I koliko je uloga roditelja i okoline? Pa nažalost i roditelji okolina, svi po nekoj inerciji od onoga kako su oni učili, tako i oni prema deci, a svet se ceo promenio i više ništa nije kao što je bilo pred, ne znam, 50-100 godina
i onda sve to što rade roditelji i okolina, škola, sve u nekom pogrešnom smeru. Deca to osjećaju i instinktivno se bore protiv toga, ali ne uspevaju baš. I evo za kraj savjet za roditelje, a i eto neki podstrek za decu. Pa najbolji savjet iz roditelja za decu je da nađe ono što ih najviše interesuje i da rade što više na tome. Da ne rade sve i svašta što traže u školama, nego da rade na onome što im najbolje ide i što najviše vole i što bi želeli da budu u životu. Pa ja sam odmah na početku svog predavanja rekao da je ovo sjajna ideja, pogotovo što se radi i sama tema kaže škola za život, jedan stav u našem, tako da kažem, nešto zaboravljamo. Slavko je to pokrenuo i ja sam teo da mu čestitam pred svima, pogotovo što su ova njegova predavanja besplatna i što edukuju ljudi u jednom pravom sferu, u jednom odličnom pravcu koji u stvari trebamo da zastupamo. Svi mi koji predavači dolazimo ovdje i na taj način pomognemo ne samo Slavku koji je ovo organizao, već i osobama koji dolaze na ova predavanja. U okviru predavanja o čemu ste govorili? Moja tema je bila danas ciljevi, znači kako da ostvarujemo svoje ciljeve, svoje svesne, svoje nesvesne, da prepoznamo zašto odustajemo neki put od svojih ciljevi i tako dalje. Uradili smo nekoliko tehnika vezano za to kako se postavljaju ciljevi, kako se vežbaju i tako dalje. To mi je bila glavna tema o kojoj sam danas razgovarao.